Uvaženi sugrađani, kao što smo i obećali pre par dana, obzirom da smo obezbedili velike količine natrijum hipohlorita za naše sugrađane, velike količine smo podelili javnim ustanovama u našem gradu, ali ono što je najbitnije jeste da te velike količine natrijum hipohlorida, sredstva koje se koriste za dezinfekciju javnih površina, za dezinfekciju naših objekata, moraju da dođu u svako jagodinsko selo. Mi dolazimo do toga da se ovih dana zaštićuju i jednostavno tretiraju samo gradske ulice, da natrijum hipohlorid mogu da natoče samo građani Jagodine, a da meštani okolnih sela do njega ne mogu da dođu. Mi smo pokrenuli danas akciju i u 20 jagodinskih sela ćemo postaviti burad od 120 litara sa sredstvima koje ćemo u njih sipati. Ovo je natrijum hipohlorid, ekstrat natrijum hipohlorita koji ćemo razrediti u 120 litara i svaki meštanin u ovih 20 sela, jer su naše mogućnosti ograničene, moći će da na ovim mestima i punktovima dođe do svoje boce natrijum hipohlorida. Još jednom apelujemo na sve meštane u ovih 20 sela, počevši od Rajkinca gde se danas nalazimo, pa preko Bagrdana, Lovaca, Strižila i svih drugih mesnih zajednica i naših sela, da dođu i da uzmu svoje količine natrijum hipohlorita. Mi nećemo stati sa ovom akcijom, mi idemo i dalje, obzirom da se ne nazire pobjeda nad ovom pošasti koja se zove korona, već za par dana ćemo obezbediti nove količine ekstrata natrijum hipohlorita, podeliti svima kojima je to potrebno, pomoći našim sunarodnicima iz drugih gradova u našem okruženju, ali pre svega danas smo ovde da podsjetimo ljude da moramo voditi apsolutno računa kako za grad, tako i za naše seoske mesne zajednice. Dakle, 20 ovakvih buradi sa rastvorom natrijum hipohlorida biće u proteklih 2 do 3 dana postavljena na svim onim mestima gde smo za to i predvideli. Mi moramo da napomenemo i to da su u nekim mesnim zajednicama naši predstavnici mesnih zajednica kontrirali nama i nisu hteli da dozvole da postavimo ovu burad, ali ćemo mi to svakako uraditi i apelujemo na nadležne organe gradske da prosto i jednostavno prepoznaju potrebu naših sugrađana sa sela i da prosto i jednostavno i njima izađu u susret sa onima što im je trenutno najneophodnije. To je rastvor natrijum hipohlorida za dezinfekciju svojih javnih površina, dvorišta i hala, to su zaštitne maske, to su zaštitne rukavice i pre svega i najbitnije, to je dobra i fina reč. Da se ti ljudi pitaju i kad je muka da li im je nešto potrebno, a ne samo kada se dođe kod njih po neke jeftine političke poene ili ti da se mole za glasove. Rezime celokupne priče, od danas krećemo u akciju, 20 buradi od po 120 litara postavit ćemo u 20 jagodinskih sela sa rastvorom natrijum hipohlorita.